Tačno znam kada me tvoje misli zapostave. Zadesi me neko zlo, nevolja, loši ljudi. Pitam se tada da li te neka briga obuzela i odvukla misli od mene. Pa nema ko da me čuva. Ne umem sam i više se uzdam u tvoju brigu za mene nego u svoju snagu. Nju čuvam da mogu da te branim od sila sa kojima mogu da se nosim i koje smeju samo na mene. Da tebe nikako. I kada bi stigle do tebe, ne mogu ti ništa, jer su ih moje grudi oslabile. Nije mi žao što oštećen, teško dišem, jer znam da će me tvoje misli zakrpiti, da ću moći da te udahnem. To je dovoljno da prikupim snagu za borbu sa onima što ne smeju blizu tebe. Ne znam kako se vazduh natopi tobom, pa moj uzdah na tebe miriše. Odjednom je tesno u mojim grudima, ali ne dam te lako, lagano te ispuštam, da mi što duže usne gulicaš. Ponekad uzdahnem, ne znajući da li si to ti. Prepoznam te tek kada mi srce pomeriš. Nasmešim se. Znam da je namerno. Jer želiš da me podsjetiš da sam živ. Promeškodiš se. Raširiš ruke. Kao da meriš koliko ima mesta. Od srca do najbliže praznine. Napraviš piruetu i uhvatiš zalet za izlazak iz mene. Pokušam usnama da te zadržim, ali ne uspevam. Jača si. Samo si svratila da me podsjetiš na mene i ostaviš poruku koju ne razumem. Možda svaki put kada te uzdahnem upiješ nešto toplo iz mene, nešto od čega nemam koristi, a tebi ugre dušu. Umem da postavim pitanje na koje pametniji od mene nemaju odgovor. Moje misli su znakovi pitanja. Kidaju meso tim kukama. Čekaju odgovor koji se krije u tvojim mislima. Koje me ponekad zapostave. Pa me zadesi neko zlo, nevolja ili loši ljudi. Ima ih.